Imao sam zaista jedno neverovatno zadovoljstvo danas da razgovaram sa porodicom Đenić. Naime, imamo jednu divnu porodicu u Srbiji gde su sva četvoro lekari. Dakle, pukovnik Đenić kao, da kažem, otac porodice, njegova supruga i dvoje dece. I svi rade u COVID sistemu. I oni su zaista ponos i dika naše zemlje, ponos i dika Srbije, zato što od prvog dana učestvuju u svemu, nisu se nigde sklonili, bili u sistemu zaštite građana i pokazali koliko se voli sopstvena zemlja, koliko se poštuje poziv lekara i koliko su nesebično bili tu da se brinu o zdravlju svih ljudi koji su oboleli od COVID. Zaista, zahvalio sam im se u ime Ministarstva odbrane zato što neko ko je ovoliko, i pogotovo u sistemu vojnog zdravstva, ko je toliko uložio sebe, zaslužuje svo naše poštovanje i zahvalnost. Danas je Vojna bolnica Niš već nekoliko dana u COVID sistemu i uspeli smo ono što smo pre nekoliko meseci započeli, da uspostavimo sistem u kome ćemo imati i 50 mesta kiseoničke potpore i ovde se nalaze oni pacijenti koji su obično sa težom kliničkom slikom. Ono što zabrinjava i mene kao ministra odbrane i naravno što jeste za zabrinutost je da imamo jako brzu popunu bolnice, odnosno da je bolnica gotovo potpuno popunjena pacijentima, što govori naravno da COVID napreduje, ali s druge strane moram da zamolim građane da pokažu maksimalnu disciplinu i da pristupe vakcinaciji, zato što je jedino vakcinacija pouzdan sistem u što nas uveravaju i infektolozi koji na tome rade. Dakle, jedino je vakcinacija pouzdan sistem da steknemo imunitet i da sprečimo dalje širenje ove opake bolesti. Moje ogromno zahvalnost svim lekarima koji rade ovde, dakle i komandantu bolnice i svim ljudima koji su u sistemu i medicinskom osoblju i svim onim drugima koji rade u ovoj bolnici, zato što zaista ne posustaju i zato što su jedan veliki deo Srbije u smislu i vojnog zdravstva, ali preuzimaju i sve pacijente iz kliničkog centra u Nišu kojima je to potrebno, zbrinjavaju, bore se za njih, rade sa njima i pokazuju koliko su zaista ozbiljni i odgovorni ljudi. Dakle, ogromna zahvalnost svim ljudima koji danas jako naporno rade u ovom sistemu i koji su, da kažem, od prvog trenutka pandemije zajedno sa svojim građanima. Hoću da im se zahvalim i hoću da se zahvalim svim ljudima poput porodice Đenić koji rade u sistemu i civilnog i vojnog zdravstva ovde u Nišu i koji, zahvaljujući, da kažem, tom radu, zahvaljujući tom radu građani Niša i svih drugih gradova koji gravitiraju kao ovim bolnicama, mogu lakše da dišu. Zahvaljujući predsedniku Vučiću i vladi Srbije, mi danas imamo dovoljan broj vakcina. Te vakcine danas imamo preko 1,2 miliona građana koji su vakcinisani drugom dozom. To se nastavlja i ja hoću još jednom da uputim apel građanima Srbije da iskoriste ovu priliku, to što je Srbija danas lider u regionu po broju vakcinisanih, odnosno po onome što smo uspeli da obezbedimo za naše ljude i da iskoriste ovu priliku da se vakcinišu i da time zaštite ne samo sebe, već i svoje članove porodice, već svoje prijatelje, bliske njim. Uz disciplinu, odgovornost i ozbiljnost, uveren sam da možemo da pobedimo ovu opaku bolest.